S obzirom na to da je malo ljudi na štrandu danas, kao što sam rekao, zbog vremenskih prilika, mi ćemo najverovatnije, ukoliko ne skupimo danas pare, za invalidska kolica, za Teodoru tu akciju ponoviti sledećeg ponedeljka, dakle opet za malu Teodoru, jedino ukoliko firme ili pojedinci na račun Hypo Alpe Adria banke koji smo mi dostavili medijima uplate potreban iznos, a potrebno je 358.500 dinara, onda ćemo sledećeg ponedeljka nekom drugom posvetiti akciju.